Članovi košarkaškog kluba Metalac danas su se družili sa učenicima osnovne škole Sestre Ilić kako bi im na neposredan način ukazali na lepote košarke i sve ono što sport nudi. Najveće interesovanje i oduševljenje izazvao je novi centar Metalca Jamajčanin Kimani Friend, koji je u dresu Valjevskog kluba debitovao u drugom kolu košarkaške lige Srbije pred valjevskom publikom i bio najefikasniji. I'm happy to be here at Pet Kola. It's just good to be here. Veoma sam srećan što sam ovde u školi i dobro je što smo ovde da podržimo decu. Metalac je veoma bitan tim u Valjevu. Imate dobre košarkaše koji mogu da budu uzori deci. Danas se družimo ovde sa decom, slikamo, pričamo. Ova deca su budućnost Valjeva i mi možemo da dođemo ovde i pozitivno utičemo na njih, da ih nadahnemo da budu košarkaši ili šta već oni budu želeli i da im mi u svakom slučaju budemo uzori. Direktor škole Goran Bojičić smatra da druženje dece sa košarkašima može im dati samopouzdanje da se aktivnije bave sportom i da svoj talenat usmeravaju možda i u pravcu profesionalnog bavljenja sportom, jer među prvotimcima Metalca nalaze se i nekadašnji učenici ove škole. Razgovor koji će uslediti učenika i košarkaša je prilika da košarkaši na jedan sportski način utiču na decu i jednostavno da deca prihvate te zdrave stilove života i naravno o čemu mi ovde najviše pričamo, o nekom sportskom navijanju, fair primanju rezultata, to je neka prilika da mi to i konkretno sa profesionalnim igračima razgovaramo. Mi imamo razloga za to zato što je dosta naših učenika u hali sportova na svakoj utakmici. Mi smo ovde blizu hale i jednostavno to je prilika da naši učenici od malog uzrasta uče se kako treba sportski navijati. Jedan od bivših učenika škole je i kapiten Metalca Đukan Đukanović, koji se nada da će sličnih akcija na promociji košarke biti i u drugim valjevskim školama. Mnogo mi je drago što je održana ova akcija. Mnogo prijatelja imam u ovoj školi, bivših učitelja, nastavnika, tako da mi je jako drago što smo se vratili ovde i što smo dali neki podstrek ovoj deci da dolaze na utakmice i da se bave sportom. Kažem opet, jako mi je drago, ja sam još pre 5 godina završio ovu školu na ovom terenu. Milijardu basketa smo odigrali, tako da veliko zadovoljstvo i za mene, nadam se, za ostale košarkaše Metalca. Trener košarkaškog kluba Metalac Dragan Nikolić smatra da je izuzetno lepa zamisao da se na ovakav način promoviše košarka, ali da se istovremeno i neposredno kontaktira sa mladim ljudima kao navijačima ovog kluba. Pa nema ništa lepše, znači što se kaže uvijek na mlađima, sve to ostaje nešto što sigurno u današnjem svetu nije iskoreno, to su naša deca, tako da i nama je bila čast i zadovoljstvo da koliko možemo da pomognemo i obećali smo prvo na terenu, onda i van terena da ćemo sve učiniti zaista za popularizaciju sporta u Valjevu i ovom regionu i bilo nam je prosto jedno i novo i lepo iskustvo da na ovaj način sarađujemo sa jedne strane sa našim navijačima, s druge sa nekom koga mi treba da edukujemo da jednog dana budu nosioci zdravog života i sporta u Valjevu. U narednom periodu verovatno će uslediti druženje igrača i deci i u ostalim školama. Dve pobede na samom početku Košarkaške lige Srbije sigurno daju dobru osnovu da se populariše ovaj sport, a istovremeno osvajaju simpatije navijača.